Ovaj video je pretio da bude dugačak preko 70 minuta i zato sam rešio da ga podelim u nekoliko delova. Danas u ovom videu bih želeo da obradim jednu temu koja se trenutno dešava, zato ću u naslov videa staviti i datum, a to je da većina fiskalnih, koji nisu fiskalni, ali većina fiskalnih rešenja koja trenutno postoje na tržištu nisu spremna. A evo i u čemu je problem. Naime, propisima Republike Srbije od prošle godine i najavama već nekoliko godina unazad idemo ka tome da se menjaju fiskalne kase. One stare fiskalne kase su imale gomilu nekih problema, tehničkih ograničenja, problema ovako u funkcionisanju, jednostavno zastareo je bio sistem, država voli, svaka država na ovom svetu, pa isto tako i naša, država voli da preko poreske ima uvid u sve transakcije, da vidi koliko tu tačno treba poreza da se naplati i u principu davno je započeta kampanja da će se pojavljivati nove online fiskalne kase i evo došli smo do tog trenutka. No, evo šta su problemi. Ovo rešenje koje je naša poreska prihvatila je u stvari domaće rešenje i rešenje je u stvari toliko bilo dobro da čak po nekim informacijama je prihvaćeno i u državi Washington, kako se zove, znači dobro je rešenje, kvalitetno je itd. Onda smo došli do malih problema, a to su posebni zahtevi domaćih ministarstava, pre svega političara. Tako da došli smo u situaciju recimo da prva prepreka koja je napravljena je evidentiranje avansa. Obaveza evidentiranja avansa preko fiskalnog uređaja i to ću obraditi u ostatku videa. Ono što je u ovom trenutku raspoloživa informacija, to je sledeće. Država je propisala krajem prošle godine, nekih oktobar-novembar je propisala kao rok od kada se počinje prelazni period, dakle prelazni period tokom koga će biti moguće kupiti nove fiskalne uređaje, a takođe i koristiti stare fiskalne kase. Dakle, pa u principu ko ima mnogo objekata da ne mora da zameni sve toko jedne noći, da ne moraju svi da zamene toko jedne noći, nego eto, prelazni period je bio 6 meseci. U međuvremenu imali su, jer sada pričamo o političarima koji su izabrani, imali su nekoliko propusta. Jedan od propusta je bio i taj što tehnička rešenja nisu bila spremna. Jer jedno poslednje tehničko rešenje je tek sredinom februara doneto ove godine. Ne možete da imate prelazni rok između novog i starog rešenja, a da onda u pola prelaznog roka dođete i kažete sada smo konačno revidirali i popravili. U pitanju je inače tehničko uputstvo za način provere funkcionisanja ESIR-a. Ali na stranu, rok se time onda fantastično skratio, jer više nemate prelazni period od 6 meseci gde svi proizvođači fiskalne opreme imaju sve spremno, jer im je sve jasno, nego imate potpuno skraćenje roka gde tek sada ste objasnili šta je potrebno. To treba proizvođači da saznaju da bi primenili, da bi napravili rešenje. Pa znači izbacivanje rešenja je definitivno kasnilo u odnosu na 12. februar i kasniće još fantastično mnogo, a u međuvremenu imamo i jednu divnu situaciju, a to je da nemamo instituciju koja treba da produži rok. Znači, čak i kada bi se složili svi oni da produže rok, nema ko. Zato što trenutna vlada je vlada u odlasku i može da radi samo tehničke poslove i ne može da predlaže nove zakone. Istovremeno tako i Skupština, to je svi poslanici ne mogu da usvajaju nove zakone, nego samo sprovode tehničke stare poslove. Izabranu novu vladu nećemo imati još dobar period, a u međuvremenu imamo za nedelju dana rok koji se bliži i koji kaže od danas vi morate da imate fiskalne kase. I u principu to su veliki problemi, odgovornost za to snose samo i isključivo političari koji su na pozicijama vlasti. Zašto su zahtevali avanse, evidenciju avansa? Evo recimo, to je jedan od primera
kako ne treba raditi. Avans da razrešimo. Avans je kada ćete dobiti neku uslugu ili robu u budućnosti, ali ste je platili unapred. Znači, precizno je definisano šta plaćate unapred, precizno je definisano i u kom iznosu, najčešće u kom procentu, znači ono kao 50% avans ili kako već. Precizno je definisano i šta i kada i kako, ali budući da nije došlo do prometa dobara, znači nije isporučena roba, nije isporučena usluga, to je avansno plaćanje. Avans se evidentirao u poslovnim knjigama bez jednog problema do dana današnjeg. Avans je različit od depozita u tome što avans je definitivno u novčanim sredstvima Republike Srbije, a depozit može biti u bilo čemu. Depozit može biti i u polugama zlata i u automobilima i kako se zove u klikerima. Znači, potpuno je nebitno. Bitno je da se dvoje slože, da taj depozit pokriva vrednost posla i tako dalje. Znači, avans je do sada bio evidentiran u poslovnim knjigama svuda. Nikakav problem nije bio da bude evidentiran, bio je evidentiran kao avans, jednostavno se čekalo na isporuku robe ili isporuku usluga, to jest čekao se trenutak kada će doći do prometa dobara. U skladu sa zakonom o PDV-u, avans je tretiran kao PDV obaveza itd., znači sve je funkcionisalo besprekorno i avans nije mogao da se izbjegne, nije moglo se izbjegne evidentiranje avansa, jer u principu avans je uplaćivan na račun. Čak i kada je avans davan u kešu, taj neko definitivno bi zatražio od vas neku evidenciju da je dat avans i tako dalje i tako bliže. Znači, i definitivno, pa čak i kad je fizičko lice kupa, znači imao bi neki papirić, ostavio sam avans. Znači, dobio bi neki dokument. Taj dokument je morao proći kroz poslovne knjige. Poslovne knjige su naređivali kolika je blagajna, koliki je pazar, kako se zove, to je pripadalo tome, uplaćivalo se u banku, nikakav problem nije postojao sa avansom. Sada imamo situaciju da je neko iz državne uprave naredio da moraju da se evidentiraju i avansi. Evidencija avansa je problematična sa mnogo strana. Evo i zašto. Prvo i osnovno, objašnjavao sam u prethodnim videima, a sada ću u jednoj rečenici, nekadašnje fiskalne kase podeljene su na više uređaja, pa tako znači imamo onaj uređaj gde se radi matematika, sabiranje, oduzimanje, koliko artikala, kako se zove zbir, total i to, i imamo uređaj koji radi potpisivanje, to je radi generisanje onih QR kodova, nove fiskalne račune, inače moguće štampane na čemu god, dokle god je QR kod vidljiv i čitljiv, što u principu znači da ne može na starim matričnim štampačima, osim možda ako se odštampa ovoliki. No, u svakom slučaju, znači, moguće je štampati dokle god je kod vidljiv i čitljiv, to je okej. Stare fiskalne kase su sada podeljene na nekoliko delova, znači imamo onaj deo na kome se radi kucanje i ukucavanje i matematika, imamo onaj deo koji radi kreiranje QR koda i kako se zove potpisivanje. Taj deo koji kreira QR kod može biti na serverima poreske, VPFR, može biti kod vas u lokalu zajedno sa bezbednostnim elementom karticom LPFR, i sve se to evidentira u memoriji koja sada stoji na serveru poreske, znači nije više fiskalna memorija u kasi, nego je u pitanju server poreske i server poreske se zove, taj deo se zove SUF ili sistem za upravljanje fiskalnim računima. Shodno tome, ukoliko je avans primljen, to je definitivno evidentirala poslovna banka jer vi imate na izvodu da vam je nešto uplaćeno. Čak onaj ko vam je plaćao mogao je u svrhu plaćanja da navede avansno plaćanje za robu, po predračunu, avansno ovo, avansno ono. Znači, sve je moglo da funkcioniše kao i do sada. Problem sada nastaje u ovom delu gde, recimo, imamo deo koji treba da služi za ukucavanje, za otkucavanje fiskalnih računa, rekao zove se ESIR. ESIR, sada smo odjednom podelili ESIR i imamo dve varijante, imamo osnovnu i naprednu. Osnovni ESIR nema mogućnost izdavanja avansnih računa, napredni ESIR ima mogućnost izdavanja fiskalnih računa. To je recimo jedan problem. Znači svako ko prima avanse, a to je u principu, pa evo daću vam primjer, znači ljudi koji rade recimo kako se zove bilo kakav teaching, bilo kakav coaching i održavanje bilo kakvih eventova gde recimo sakupi se 10-20 ljudi pa se održi jedan event ili tako nešto. Znači koliko god da su mali, oni će morati da imaju, pa iste sad, morat će da imaju napredni ESIR koji
Odmah da se razumemo koje su tačne razlike između osnovnog i naprednog, napredni je definitivno skuplji. Znači, bez svih ostalih razlika u tehničkim karakteristikama, napredni esir košta više. Morat će da imaju i napredni esir, ali takođe morat će da imaju i LPFR. A evo i zašto. LPFR zato što imaju direktan kontakt prilikom prometa dobara, to jest neposredno su sa klijentom kada se dešava usluga. Ko je online, taj je online. Ko radi teaching putem Zooma, on je i dalje online. Ali ko hoće direktno da radi, morat će da ima dve stvari. Znači, morat će da ima napredni esir koji može da izda avansni račun zato što strašno mnogo različitih malih biznisa preduzetnika koji rade bilo šta sa grupom ljudi, jednostavno imaju kao opciju plaćanje unapred. Zato što time se obezbeđuje da će biti dovoljan broj učesnika na samom događaju i sve po redu. Sada će oni morati da kucaju avansni račun svaki put kada im legne neka uplata, pa avansni račun koji su otkucali onoga dana kada se zaista dešava event morat će lepo da sednu i svaki avansni da konvertuju u krajnji račun, tako što će kucati krajnji račun, ali poziv na avans. Sada, moje pitanje je sledeće. Ukoliko imate nekoga koji je iz 2 puta platio, znači vaša usluga košta 5000 dinara, on je sad imao da plati 2 i sad imao da plati 3, vi ste otkucali avansni račun za 2 i avansni račun za 3, a u naprednom esir programu imate jednu liniju gde ćete upisati jednu šifru prethodnog računa koji je izdat kao avansni, da vas ne bi 2 puta zadužili poreski i sve to, jer niste 2 puta uzeli po 5000, nego ste u 2 dela uzeli jednih 5000 koji ćete račun da upisujete. Znači sada potrebna nam je napredni esir koji ima više od jedne linije, a sada da li neko može da plati u 20 različitih uplata? Može, pa je sada pitanje koliko tačno esir napredni treba da ima polja za povezivanje sa avansnim računima i koliko je uopšte predviđeno sa sistemom upravljanja fiskalnim računima poreske, koliko je uopšte predviđeno da može avansnih računa da se upakuje u jedan konačni, jer budimo realni, ja ako hoću, svi mi ako hoćemo, možemo neku uslugu da uhvatimo i da plaćamo dinar dnevno. Ne pričam sada o tome da li je razumno, nego pričam o tome da li je pravno i tehnički moguće. Neko će imati, dakle, potrebu da štampa svaki dan avansne račune jedan po jedan i za tamo 60 dana kad dođe trenutak za uslugu da sabere 60 računa da stavi jedan na drugi, što apsolutno je potpuno nepotrebno, s tim što opet i šta ćemo da radimo sa računima koji su izdati, koji neće biti izdati jer se ljudi nisu pojavili, znači morat će da im se vraća i morat će da se radi refundacija avansa kroz fiskalnu kasu, što je apsolutno pogrešno, zato što je refundacija avansa trebalo da bude jednostavno sa računa vratim ti pare, kad knjigovođa pita šta je ovo vraćanje para i samo će da premesti ovako konto sa konta i da kaže povraćaj uplate i to je to. Avansi su čist promašaj ovog sistema. Druga stvar koja je čist promašaj ovog sistema je takozvani ID kupca ili ti ID kupca kako piše ćirilicom. Imamo kompletnu jednu brošuru, kompletno jedno uputstvo šta treba da se piše za ID kupca u to polje. Jer vidite, to je ono polje u koje je potrebno upisati PIB kada kupujete nešto za firmu. I to nije nikakav problem, ali ko je već uzimao nove ove račune sa QR kodom, primetio je da ne piše samo PIB, nego piše 10 dvotačka PIB. 10 je oznaka da će iza biti PIB kupca. Tu je moguće upisati mnogo toga. Između ostalog moguće je upisati i ime i prezime i broj pasoša za strane državljane koji žele refakciju PDV-a kada nešto kupe kod nas i u skladu sa svim carinskim i PDV propisima ne dođe do korišćenja
korišćenja, do konzumiranja na teritoriji Republike Srbije, znači upakovan televizor je kupio kod nas, iznosi ga napolje, nosi ga ka svojoj državi i treba mu papir da bi dobio povraćaj PDV-a. Na tom papiru moraju da stoje njegovi podaci, jedan od podataka je broj pasoša, sve je to bilo super, ali sada imamo mogućnost da u ID kupca unesemo i to. No, i to su dobre stvari. Sada, ona, da kažemo, loša stvar izgleda ovako. Ako ste prodavac online robe i prodajete nešto ka inostranstvu, hajde neka to budu knjige, ali recimo može da bude bilo šta, odštampane šolje, majice, nebitno, ali tržište vam je i u inostranstvu. Mada, ovo se odnosi i na tržište u Srbiji. Vi, kao prvo, morate da po prijemu novca da štampate da kucate avansni račun u fiskalnoj kasi. Mnogo njih me je pitalo, a šta ako robu odmah imam na stanju i odmah mogu da je šaljem? Nikakav problem, onda možete odmah da kucate u stvari konačni račun i trenutak prometa, i to u skladu sa propisima koji uređuju računovodstvo, u skladu sa zakonom o PDV-u itd., znači u skladu s svim propisima, trenutak kada predajete robu kurirskoj službi se smatra trenutkom prometa dobara. Znači, pazite, vi možete recimo da, kako se zove, možete da kažete, računovodstveno gledano, trenutak prometa dobara može da bude i moment kada ste pripremili da pa čekate kurira. Znači, hajde da kažemo, trenutak prometa robe je između onog trenutka kad ste je spakovali i rekli ovo je za poštu, sa sve popisano kompletno i to i samo čeka da kuriri dođu, do trenutka kada kurir dolazi, znači to ne mora biti isti dan i zato i navodim to kao primer, znači, ali nikako nije pre. Trenutak pakovanja robe nije trenutak prometa, znači ako je pakujete danas, a spremate je za slanje sutra, pišete sve ono i javljate kurirskoj službi, račun se ipak kuca sutra, što znači da ćete morati avansni račun da kucate danas, a sutra da kucate konačni. I evo zašto dolazimo do problema. Vi ćete to da pošaljete i desit će se da kupac neće želeti da primi. Iz ovog ili onog razloga. Ako je u pitanju domaće tržište, vrlo moguće dešava se, jednostavno ljudi naruče robu, predomisle se i budući da je sa otkupninom, onda jednostavno neće da je prime i ne plate ništa. Na stranu što trgovci zbog toga imaju dvostruke troškove slanja, to nije poenta ovog videa, ali sada imamo situaciju da se roba vratila nazad, a sa druge strane, kada ste slali u inostranstvo, dešava se da stranci, recimo, koji robu plate unapred, dešava se da njihova carina proglasi dodatno carinu i dodatni PDV koji recimo drastično pređe kompletnu vrednost robe i onda kažu, pa onda neću da primim. I u svakom slučaju, vi ste sada dobili robu nazad, a otkucali ste račune koje ste slali uz to, jer ste bili dužni da otkucate račun zato što moment prometa dobara je trenutak kada vi to predajete za slanje pa kurirskoj službi. Ili ukoliko je u pitanju, znači, isporuka sopstvenim vozilom firme, znači oni koji rade sami svoju dostavu i to, trenutak kada se predaje u čekaonicu gde će to da pokupi kurir svoje firme ili već. Imate otkucane račune, a imate vraćenu robu. Predviđeno je uputstvom da se tu unesu jednostavno, da se radi takozvani račun storniranje, da se vraća, refundacija je u pitanju, refundira se i to je to, osim što je potrebno uneti i neke podatke. Naša poreska i naše ministarstvo finansija zamislili su da se tu upisuje JMBG. I to je u suprotnosti sa drugim zakonom, u pitanju je zakon o zaštiti podataka o ličnosti. Niko nije dužan od fizičkih lica da vam da svoj JMBG. I šta ćemo sad? Drugo, sada recimo, do sada na to mesto je po uputstvu zaštitnika građana upisivano je nešto drugo, znači mogao je biti upisan recimo broj telefona i tako dalje i tako bliže i na veliku nesreću, osim što ste upisali sve te podatke, sada imamo sledeći problem, jer refundaciju mora da potpiše ono lice koje nije želelo tu robu, vraća robu i tako dalje i tako bliže. Ovo je nemoguće sprovesti u online prodaj. Znači, potpuno
niti možete od ljudi zahtevati, sad, znači, već sam čuo neka rešenja kao kao zatražiti im JMBG na formi pre nego što uplate i to, da, to je odličan način da se izgube svi klijenti. Ne možete da tražite osetljive podatke, niste nigde ni prijavljeni kao, kako se zove, kao neko ko može da rukuje osetljivim podacima, shodno tome ne. Znači, ne možete da vratite nazad taj račun, ne možete taj račun da refundirate zato što imate problem jer nemate podatak koji po drugom zakonu ne smete da tražite. Shodno tome, od online prodaje manje više nema ništa, a sad zamislite, znači, kada će u principu za samo slanje u stvari u inostranstvo, da bi se desila refundacija, morate da bude i broj pasoša. I ja sam već imao strance pre nekoliko godina, kada je donet zakon o evidentiranju stvarnih vlasnika na APR-u, gde je morao biti upisivan pasoš stvarnog vlasnika, gde su meni stranci uporno govorili ja nisam dužan da ti dam pasoš. I u suštini su potpuno, da ti dam broj pasoša. I u suštini su potpuno u pravu. Uopšte nisu dužni da mi daju broj svog pasoša i to se završavalo tako što u principu su gasili firme i odlazili dalje, jer nisu želeli da ostavljaju osetljiv podatak o sebi. To je to. Tako da, sa te strane gledano, imamo problem što online prodaj neće to moći da se provodi kako treba, a sada recimo probajte da zamislite i šta će se dešavati kada je direktna prodaja u pitanju. Znači, lično odlazite kod kuće, vidite da vam ne odgovara, dolazite nazad da vraćate robu i sada odjednom prodavac kaže moram da upišem, jer mora da upiše polje ID kupca 20, što je oznaka za JMBG, dvotačka i vaš JMBG. JMBG će se proveravati na poreskoj. Znači, u principu bit će kontrolisano, kako se zove, kontrolisano da li je ispravan unet i tako to. Znači, šta ćete onda u situaciji kada čovjek dođe i kaže ne želim da ostavim svoj JMBG? Sve to dovodi do toga da sistemi uopšte nisu spremni, a naš trenutno problem, mi koji sada treba da počnemo da koristimo fiskalne kase, znači mi smo isto ovde za knjigovodstvo uzeli fiskalnu kasu da bi konačno mogli da radimo sa fizičkim licima, naš problem je u tome što taj kompletan sistem uopšte nije spreman. Jedna od stvari zbog kojih nije spreman je između ostalog i zato što do pre nekoliko dana bilo je 399 registrovanih proizvođača fiskalnih kasa, opreme itd. Pa što ESIR-a, što LPFR-a, što prenosivih, što neprenosivih, i to su tek posebne reči koji ćemo postati svesni. Što toga, danas ih već ima negde 418. U nekoliko dana, znači, pojavilo se 20-ak novih. Vi sada, mi, svi koji započinju da po novom, da moraju da imaju fiskalnu kasu, a i oni stari koji su imali stare fiskalne kase, ali sada moraju da pređu na nešto, nemaju ni odakle da vide koje su sve kase u ponudi, između ostalog zato što je na poreskoj link ka glavnom sajtu svakoga od njih, ka homepage-u, a ne prema fiskalnom rešenju koje oni nude. Tako da, recimo, dolazimo u poziciju da slučajno sam nabasao na Comtrade link. Comtrade inače je jedna od 400 tih već i koliko firmi, znači, koja je rešila da ima svoje ESIR i LPFR rešenje. To je sasvim ok, programerska firma, proizvodi rešenje, možda će da bude neki hardware, možda neće, ali kad kliknete na sajt ne postoji ni informacija o tome. Zašto ne postoji informacija? Zato što i oni su poslednji sistemski zahtev dobili tek sredinom februara, pročitali su ga u nekom roku, ali definitivno ga nisu pročitali istog trenutka kada je izašlo, kada je država to izbacila i objavila. Dakle, bilo im je potrebno neko vreme da vide, potrebno neko vreme da se rastumači i naravno potrebno neko vreme da se po njemu postupi. Sve to je dovelo do svih proizvođača da svi proizvođači nemaju spremne softverske delove, a što se tiče hardverskih fiskalnih kasa, ili to će u principu biti fancy Android telefon sa utaknute dve kartice u sebi, jedna kartica bezbednostni element, jedna kartica će da bude GSM za komunikaciju putem interneta i bit će ovako malo fancy plastičnom pakovanju, ali bit će jedan najobičniji Android telefon. U fancy pakovanju napred će biti ovako termalni štampač iz koga će da izlazi rolna i eventualno će dole ispod biti hardware, čitač kartica, u kojoj će biti stavljene, recimo, kako se zove, platne kartice, na primjer, ili tako nešto. Inače, što se tiče samih bezbednostnih elemenata,
Evo recimo ovaj čitač ne radi sa bezbednosnim elementom, izgleda da je suviše star i da ne podržava sve tehnologije koje zahteva, tako da u principu ako uzimate softversko rešenje za bezbednosni element morat ćete da uzmete i čitač koji radi, ne rade svi. Savršeno očitava lične karte, savršeno potpisuje sa bilo kojim sertifikatima koje mogu da se kupe u državi, neće da radi sa bezbednosnim elementom. I to je tehnička nekompatibilnost. Shodno tome, sada, kada biste želeli da ispitate ko sve prodaje, šta prodaje, znači i ti Android telefoni, ovi što prodaju softver, još uvek nisu pripremili softver zato što je država dala suviše kratak rok. Trenutno nema onoga ko može taj rok da odgodi ili promeni, a na svu nesreću imamo i Šangaj. Šangaj kao jedna od najbitnijih kineskih za promet roba, vazdušno-brodska, kako već luka i sve po redu, ima problem da je potpuno zatvoren i ništa od robe ne prolazi kroz Šangaj zato što u principu ljudi ne mogu ni da idu na posao, ne smiju da izlaze iz stanova. Što nas dovodi do toga da svako ko je prodavao hardverske fiskalne kase, opet kažem, fancy Android telefon sa nešto malo softvera na sebi itd., sada nema hardver da vam prodaje, niti će imati. Jedina stvar koja je loša, a nije uzrokovana domaćim političarima, je taj zastoj prometa robe u Šangaju. Sve ostalo je isključivo problem političara koji su na vlasti i koji nisu želeli da slušaju struku kada im je govorila da su neke stvari krajnje bespredmetne, a neke baš i onako bizarno pogrešne. Shodno tome, u odabiru fiskalnih kasa, vi i ja, koji bude želeo, recimo, kao što sam u prethodnom videu napomenuo, želeo da koristi onu besplatnu kasu, besplatni esir izdato od Poreske uprave koji može da se stavi na Android i sve to, i koji može da se nakači i na LPFR, pa evo, do dana današnjeg ja nisam uspeo da pronađem LPFR čiji proizvođač će želeti da se taj softver prikači na njihov LPFR. Inače, zahtev da bi dobili odobrenje od ministarstva je da njihov LPFR radi po standardu, a ja sada dolazim u situaciju da niko ne želi da proda LPFR koji će, koji će raditi, jer svaki put kad naglasim da je u pitanju rešenje Poreske uprave koje može da se nađe na Play Store-u, instalira na Androidu besplatno i sve to, samo dobijemo odgovor, za to ne možemo da vam pružimo nikakvu podršku, skoro da mi je rečeno da ne žele ni da prodaju. Tako da, moj predlog šta da se radi u ovakvim situacijama je bio raznovrstan, ali evo recimo nekoliko predloga koje sam svojim klijentima i drugim licima koje sam savjetovao izrekao, pa ću ih preneti. Za one koji pružaju uslugu i online, ali i uživo, dok se ne raščisti malo stanje sa svim ovim, koristite besplatnu aplikaciju Poreske, znači onaj besplatni esir, a svojim mušterijama objavite zbog problema sa fiskalizacijom. U narednom periodu, mesec dana, ja mislim da će sve da se onako lepo stiša i da kako se profunkcioniše, ali eto, tih mesec dana, mesec, dva, u narednom periodu radimo isključivo pružanje usluga online i ne radimo direktno. Znači, ako treba da šaljete robu Post Ekspresom, bolje nego da kupite potpuno pogrešno fiskalno rešenje pa da dobijete još i kaznu. Mislim da su kazne proglašene do 800.000 dinara, do neki milion i to. Znači, što su bizarno velike kazne za male i apsolutno nebitne i neosetne, neosetljive kazne za velike. Tako da, znači, i to je usput pogrešno. Drugi sam recimo koji ne mogu nikako da izbegnu obavezu da se ima esir i LPFR i sve to, savjetovao, uzmite neko softversko rešenje, pa barem to softversko rešenje, ali obavezno uzmite, znači bez ikakve ugovorne obaveze, pa barem morali u narednih mesec ili dva da imate laptop sa čitačem utaknuto i sve to i poneli štampač od kuće i tako, šta god, znači imate čak i veoma jeftinih Bluetooth štampača koji štampaju po traci, znači, ali jednostavno, narednih mesec, dva će biti problematično, znači svako ko želi hardversku kasu, trenutno ih nema na tržištu, pogotovo ne ovih jeftinih, zato što je zastoj van dometa ove države.
a imate obavezu. Da bi ispoštovali obavezu, uzmite neko softversko rešenje sa nekim običnim štampačem i ako čak ne možete štampač, zamolite svoje klijente da im te račune šaljete na mail. Jer jednostavno, samo da pregrmite ovaj 1. maj, koji čak i za većinu neće biti 1. maj, zato što 1. maj je praznik, samo da se pređe to neko rešenje. Znači, ili obavestite klijente da prelazite online, ili uzmite na kratak period, ili uzmite softver, a ne hardver koji vam možda na kraju uopšte neće odgovarati i pitanje je kako će uopšte da vam odgovara i u startu. Tako da, kažem, trenutno, i evo, najiskrenije, ni za sebe nisam uspeo da izaberem kompletnu fiskalnu kasu. Nama je potreban i LPFR, ne uspevam da nađem LPFR, nisam uspeo da izaberem kasu. Rado bih kliknuo na 418 linkova koji se nalaze na Poreskoj, ali 418 linkova vodi na početne strane gde u principu mogu da saznam ništa. Gde se nalazi ovako baner karusel, gde se vrte neke lepe sličice, umesto da odem na stranicu gde piše ovo su naše fiskalne kase ABCD. Tako da, stavit ću datum, kao što rekoh u ovaj video, čisto zato što ovo je trenutna situacija, trenutno je ovako. Nadam se da će, ne znam na koji način, ali zakonodavac naći za shodno da odgodi rokove ili evo šta mogu da odgode kontrole. Znači, neka kažu, nećemo kontrolisati do novembra meseca. I to bi otprilike bio jedan kvalitetan rok da se svi lepo pripremimo. Većina ljudi, na stranu recimo ovi protesti, kako se zove, što se dešavaju, to su ljudi koji do sada nisu imali potrebu za fiskalnom kasom i ja potpuno razumem zašto oni protestuju, zato što im se sada uvodi nešto novo što će koštati neke nove novce i to je potpuno razumljivo, ali ko je do sada rukovao sa fiskalnom kasom treba samo da pređe na drugi uređaj i da nastavi da radi veoma slično kako je radio i do sada, ali osim što ih nema na tržištu, osim toga i nema ih i na tržištu. A ono što ima nije spremno i nije gotovo. Znači, gde god sam se obratio sa softverskim kućama, svi rade testiranje. Niko nema spremno rešenje za prodaju ili ima, ali to je možda prilagođeno velikim sistemima, kako cenom, tako i uslovima, ne malima. Malima treba nešto jeftino, nešto što će moći da izda 5 računa dnevno, jer mnogo preduzetnika u Srbiji, a ima i DOO-ova koji će kucati jedan ili manje račun mesečno, a u obavezi su da imaju i napredni ESIR i LPFR, a čak možda i LPFR plus, kako se zove, koji će moći da štampa, da pretražuje i tako dalje i tako bliže. U svakom slučaju, ne znam da li vam je bilo, da li ste nešto uspeli da razaznate iz ovog videa. Trenutno je situacija u svakom slučaju krajnje nejasna. Dešava se da stiže mnogo različitih informacija sa mnogo različitih strana. Pokušat ću da vas informišem o svakoj novoj informaciji kako je budem dobijao, ali iskreno, jedino stvarno što je apsolutno će rešiti mnogo problema, a to je odgađanje roka kontrole, pošto svestan sam da ne može da se pomeri rok, jer to zahteva promenu zakona, a trenutno nemamo telo koje može da menja zakon, ali odgađanje, znači, kontrole i i odgađanje perioda, jednostavno kroz to što se neće kontrolisati taj period, kažem, narednih nekoliko meseci bi trebalo sve da se iskristališe, ali do 1. maja teško da ćemo stići. Osim toga, idite u velike lance. Od velikih trgovinskih lanaca samo jedan je prešao na nov sistem fiskalizacije, ovi ostali vidit ćete da nisu. Shodno tome zatražimo samo odgađanje kontrole, i bilo bi lepo da oni linkovi na sajtu Poreske, znači pored akreditovanih, ne vode na početni homepage, nego da vode precizno na rešenje koje taj neko nudi, da ne bismo dolazili u situaciju da preturamo po sajtu šta se gde ovde nalazi i to, jer to treba da uradimo za 400 različitih ponuđača, 418, da bismo izabrali pravu kasu. Ili tako? Da bismo izabrali dobru ponudu, moramo da sagledamo sve ponude. A nisu ostavljeni čak ni linkovi ka ponudama, a morali su da budu. Tako da, eto, zatražimo tih nekoliko stvari da se desi i možda ih i dobijemo.
U svakom slučaju, hvala vam što ste gledali ovaj predugačak video u kome ništa nije razrešeno. Prijetan dan.